dobrodošli nas na moj kanal. Danas imam specijalno gosta. Teodora Pavlović. Vidjeli ste kod mene, što smo snimali? Nismo nikada tematski video snimali. Samo u vlogovima. I svidela se i vama i meni. Meni se nekako sviđa to što kad sa njom snimam šta god, posebno se ja nekako osjećam i mislim da tada imate prave, znaš ono što smo pričali, imate prave osjećaj da sam to ja, nekako budem baš ja. Tako da sam ja sada... Tako da sam ja sada nju zamolila, čitajte, nisam. U stvari sam ja nju pitala da budem gost, ali dobro. E sad, znam da će ovaj video trajati dugo, mi kad krenemo da pričamo, a danas, pa ću preskočiti malo ovaj uvod, danas sa vama delimo naše zimske favorite, da tako kažem. Pa moji su tako cijele godine, ja ne kupujem toliko proizvoda, tako da... Otprilike verujem da će ovo da bude jedini video koji ćemo da snimamo zajedno na ovu temu. E sad, krenut ćemo, imamo dve kategorije, kozmetika i šminka. Pa ti, pošto si gost, i da razviješ kremu, naravno, ajde, baš. Evo ovako, što se mene tiče, znači neki prvi korak kad ja skidam šminku, to bude obično solim. Da, to radite! Možeš i samo tako, pa ću ja izbrisati sve da vam snimim, da vidite o čemu pričamo. Znači ovo je ona Effaclar umivalica, sad ne znam, ovo je, mislim da je za mešovitu kožu. I ja mislim, da. I meni je ono super, iskreno, ja sam kao i ti imala problema sa licem i ona mi je dosta pomogla. I nekako, ne znam, ja sam takva kad nađem, pogotovo što smo imale dosta problema, kad nađem tako neke proizvode koji mi odgovaraju, prosto samo njih koristim zato što znam da su ono dobri. I kod mene je situacija, isto sam donela jedan gel da vam pokažem, ja koristim ili La Roche-Posay ili Vichy, da. I kada sam potrošila, ostalo mi je bukvalno još malo La Roche-a, dobila sam na poklon, da kažem, od Vichy-a ovo. Dobro, si ga ti potrošila već. Da, zato što, znaš kako sam ja, ja sam nezasita, znači daj mi sve da Bog da mi prestane. Znači, ja kad stavim... Kad je bal, nek je bal. Bukvalno. Ja se umijem, prvo skinem šminku ovim, bože, mlekom ili uljem, nije bitno. I onda se umijem, uzmem prvo jednu pumpicu, ali ona ne peni, kako da vam, što se tiče ovog gela. Ti kad naneseš ovaj gel, naprimjer, znači skineš, umiješ, skineš šminku i onda naneseš jednu pumpicu da se, da očistiš lice, uopšte ne peni. Ali tek posle druge, da, tek posle, znači umijem se i onda još jednom stavim gel i tad ne peni. Pa dobro, ali onda si sigurna da se očistila, jeste. Ali eto, to bi možda bila, da kažem, mana, malo se brže troši, to je moj slučaj, od La Roche-a, oba su mi fenomenalna, ništa mi nisu, ajde da kažem, izazvali ili slično, ali generalno Vichy i La Roche su ta neka medicinska kozmetika, u to, znači, njima baš verujem i njih uvek preporučujem, baš super što imamo dva različita. Da, da, a oba su za isto, da, oba su, ovo je isto za dubinsko čišćenje lica kao La Roche. Eto, sljedeći, ajde krem. Dva proizvoda imamo ista već. Jel da? Da. Koji? Pa vidjet ću, ajde sad ti kažeš. Ovako, moja krema koju, pa ja mislim ovo je već treća bočica koju sam kupila, i ova Avène Tolérance, Tolérance, emulzija. Znači ima i krema i emulzija. Ti znaš, meni je ovo omiljena krema zato što, ja mislim da je ovo baš krema za osjetljivu kožu, sklonu bubuljicama i svim tim nekim glupostima. I bukvalno ima možda par sastojaka samo, znači baš je za skroz osjetljivu kožu. A, o njoj sam pričala, znam to. Da, i to je krema, mislim, iskreno, mislim da nije ono za neku dubinsku hidrataciju, sad neko koji ima baš svu kožu, ali meni koja ima ono mešovitu kožu super odgovara zato što ono, nekako suši se na mat i ono poslije možeš da staviš puder, super. A to ti je najbitnije, nekako da ti bude da hidroš nekako. A bukvalno nikad mi ništa, znači ovo mi je, mislim, jedina krema od koje nikad mi ništa nije izašlo. A nisam to probala. Teja, hoćeš ti samo te da kažeš kakav je tvoj tip kože? Da, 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 moj tip kože, pa ja mislim da je isti kao tvoj. U principu, meni se masti te zona, ovo sa strane mi je normalno. S tim da evo malo pre smo pričale, sad mi se nekako suši taj deo oko usana. To vjerojatno sad zbog zime. Verovatno, da. Sigurno, da je jedan. Tako da, ono, u principu stvarno nemam problema s njim u smislu da je suva. Znači više mi je nekako naginje ka masnoj nego ka suvoj. Ali ono normalno, mislim. Isto, to da. Sad, sljedeće, ajde uzet ću ja kremu. Ovu kremu koristim možda mjesec dana. I možda nije toliko veliki favorit, ali sam htjela da vam je favorit u odnosu na neke možda drugi koje sam nekada koristila. Ali ovo, ja sam se oduševila. U pitanju je Vichy-eva krema iz Normaderm linije. Ja sam se oduševila zato što ti nju kad naneseš. Znači ona je onako, ne znam koliko će se to vidjeti, blago zelenkaste. Nije zelenkasta, ali
blago. Da, baš blago. Ali ti nju kad viš kad ti namažeš, to nije... Kao fluid neki, da, kao... Da, to nije, nije kao krema da bude gelasa, masna. Da, gelasa, a kad je nanosite, onda vam se nanosi kao neki... Ja ne znam, ne, mnogo je čudan osjećaj. Ne osjećaj nego... Meni mnogo lepo miša. Ja više imam oni... Ja toliko volim taj svež miris, da, krastavac neki. Da, kada nije kao da nanosiš nešto na bazi vode, a nije ni kao da nanosiš neku tešku kremu. Da, meni je to najdraža tekstura, iskreno. Da, nebitno da li je zima, da li je leto, još stvarno mrzim one teške masne kremi. Da, ja. I još prosto se siješ od toga. Da, da. I onda, znači ono se toliko brzo upije, nema to ono, ne znam, da se sijete posle toga, a ideš da fenomenalno. Tako da, da, to je što se tiče kreme. Da, može. E sad ovako, ja imam još jednu kremu za divno čudo od Alverde. Mislim, jeste da ja volim prirodnu kozmetiku, ali iskreno nikad se nisam usudila da uzem njihove kreme, jer su mi nekako masne i ne znam, mislim, evo i ovde stvarno, ne piše od ali na pakovanju je pisalo tipa sve u sastavu su neka ulja, mislim ono katastrofa, sve što ja mislim izaziva nam te akne, bubuljice, šta god. I rešila sam da probam, pošto nisam još uvijek bila kupila u moju Aven, i rekao hajde da probam ovu neku običnu kremu, ovo je bilo nešto baš jeftino, tipa do 4 eura nije. Pa da, mislim da njihovi proizvodi baš, da, baš su povoljni. I rekao, ajde, probat ću, pa iako mi baš bude nešto iskočilo, proći će i to svakako za 2-3 dana. Međutim, Milana, za divno čudo, meni ništa nije izašlo iz ove kreme. Znači, bukvalno ništa. Tako da ne znam, mislim, ko voli da proba, ovdje još i piše kao da je za suvu kožu, iskreno meni nije toliko masna, znači bude onako masnikava, ali više upije nekako, recimo za 15 minuta stvarno bude onako koža kao hidrirana, ali ne masna. Tako da ko želi da proba, može, to znači meni je, kažem, dobro. Za divno čudo, ja sam stvarno, ja se baš bojim da probam te stvari. Ja, znači ovo je Alverde krema od ruže, izvini. Da, izvini, ti ne smo ni rekli što ništa. Dva proizvoda koja su mi spasila lice. Imate i... Ti si ovaj već potrošila. Da, ovaj već skoro god naručila. Ali ona na cijelo lice, da, zbog toga. Da, i naručila sam. U pitanju su The Ordinary proizvodi. Link ka videu gde sam ih testirala mjesec dana će vas čekati u opisu. Ne postoji, znači ne znam, i znaš koliko sam tebi pričala. Ja kad bih mogla, znači 1000 puta bih ih spomenula. Stvarno su dobri. Mislim, evo ja mogu lišno da kažem, ja vidim, mislim, i uživo. Da stvarno, znači, odnosno na ono kako je bilo. Nemam reći. Stvarno. Ja imam, kad si rekla, kad si spomenula da je nešto lepljivo, da može bude kao baza za puder, meni je ovo bukvalno favorit već godinama. Ovo je onaj Balea serum i ti si da mi se koristila. Po meni je ovo toliko jeftina, a dobra stvar. Mislim, bukvalno je kao voda, a lepljivo je, da. Znači nije to neka hidratacija da sad kažete da ali ne znam. Ali leto je super. Ali da, za leto je meni ovo idealno i bukvalno prepudre. Evo sad, mislim, ovo mi se strošilo, ponavno sam sad ću da ga bacim kod tebe da ga stavim. Pravi, mi je da džubre. Ali stvarno, pati si. Ali mi je to super stvar, na primjer, za ispod pudera. Za svaki dan, eto, devojke koje možda idu u srednju školu, koje nemaju toliko visok budžet za te stvari, mislim da je ovo super stvar za ispod pudera, za svaki dan, a isto ona ne izaziva ništa, nikakve bubuljice i baš isto, mislim da je baš sastav nekako prost. Ima možda vode, glicerina i još nešto, ali baš ono samo za hidrataciju. Ja ga leti svako leto, ga koristim jednu bočicu i posle ono, pređem na nešto malo. Da, dobro, zimi treba nešto malo jače. To je super proizvod, dobro se dobro setila. E sada, proizvod za koje sam rekla da imamo isti, samo da ovako malo napravimo da je raspored, jeste ovo. Nisam ni vidjela. Da, evo, ajde, možemo to ovo isto. Da, ovo nam je zajedno. Ja sam to inače kupila na tvoju. Stvarno? Pa ti si mi rekla, bila sam na tebi, ti si mi rekla da je dobro, rekao, ajde, probat ću. Pošto je feeling, ja sam ono redko koristim, ali... Nisam, ovo sam. Ja ovo volim. I sve kao čuvam, pošto ću kao, ne kao, nego imam plan da snimim kao noćnu rutinu ili nešto vezano za to. I kao nisam vam spominjala do sada, ovo je moja druga bočica i već moram da kupim jer bi se već potrošila. Znaš što ja ovo svakodnevno koristim, sad reći ćeš nam kako ti, ali ja ovo svakodnevno, svaki dan se šminkam, ajde ne šminkam, ali stavljam sledeći proizvod koji ću vam pokazati. I meni nije dovoljno da samo gelom umijem lice, tačnije da skinem šminku i gelom da se umijem. Ja volim kada uradim ovaj peeling zato što imam osjećaj da je to to. Skroz čisto. I čisto mi je, onda ne nanesem kremu.
Ovo je krema koju u sebi ima peeling, sitne ali čestice. Ali toliko sitno, kao pesak. E, kao pesak, to sam sjela. I baš je prijatno. Bukvalno kao pesak. Da, mnogo zamislite, kada, zamislite da umažete u kremu za sunčanje peeling, pesak. Bravo, bravo. Baš znači, to je taj isti osjećaj. Jeste, da. I znači, ume, ako krenete onako malo jače da trljate, može da bude baš grub. Znači, da, nije da, baš, da, zavisi. Trebalo bi lakše malo da se radi, moja preporuka, pogotovo ako imate osjetljivo lice. I fenomenalna je stvar što vi nakon toga, ako recimo imate normalnu kožu, ne morate da je hidrirate zbog kreme. Da, uopšte nije onaj osjećaj da je koža ono skroz, da je zategnuta, da je, ne znam, suva, da. Baš je... To je meni proizvod, znači ja, eto, ja mislim, naravno, svi su ovo favoriti, pa je zato i pričam da, o odnošenju o njima, ali to, se tebi sviđa isto. Meni je super. Ja inače, mislim, peeling je nikad nisam koristila. Pogotovo što sam ranije, kao što sam rekla, imala problema sa tim bubuljicama, ja sam imala utisak kad pređem još preko toga da je to dodatno iziritirano i da je ono strašno. Baš mi je bio grozan osjećaj. Međutim, kako mi sad lice u boljem stanju, u smislu da nemam nekih aktivnih procesa po licu i to, ja sam rešila da to probam i to mi je super. Ja ga, na primjer, ne koristim kao ti. Sako dobro. Nego ja, recimo, kad perem kosu, kad se kupam zapravo, ja ono, u toku kupanja ono malo to istrljam lice i budi mi super. Ali ne svakodnevno, znači možda je to svaki drugi dan. Jer mislim, nemam osjećaj da imam potrebu da ti da sam, nije ti, možda mislim, ako si ne špinkaš, možda sam tako da nije, dodatno da moraš pisaš. Znači, to ali je u obe svrhe, mislim, kako god ga koristim, mislim da je ono stvarno period. Takođe, znači, to vrlo i koliko je možda... Šta, 2 eura, mislim. Ja mislim isto. Baš, ali baš, super je, ja sam svako treba šeba, da probam. Da, stvarno, mislim, sad ako nemate, pogotovo za ove povoljnije proizvode, nemate šta da izgubite, ako ste u potrazi za tako nečem, nemate šta da kupite samo zato što sam ja rekla ili ona da je to nešto mnogo dobro. Apsolutno. E, sljedeći proizvod ti nemaš, ali vjerujem da... Da, imam ga kuća, da sam ga ponela. Efeklar, ne Efeklar, nego La Roche-Posay Efeklar Duo Plus, Unifiant kremica, moja Nijansi Light. To je ono što ja koristim svakodnevno. Prestala sam da se znači, od novembra meseca, bukvalno, kako mi je lice, mogu slobodno kažem, u odličnom stanju, uopšte se, evo sad sam se našminkala i posljednje par videa kada sam vas snimala nisam imala šminku, u smislu pudera, nisam imala podlogu, samo sam imala ovo. Super. Ako nemate, ja sam bar bila takva kad sam imala te neke jače procese, nije mi prekrivalo, nego mi bukvalno delovalo umuljeno. Yes. I zato bi nisam koristila. Nažalost, to jeste problem kod devojaka koji imaju probleme sa licem. Ako ne staviš neki jači puder, nažalost, to tako može da bude ružno. Deluje ti više nekako kao da voljam da nemoj ništa. Ne prekrije ti skoro ništa, a imaš neku boju opet po licu koja, kad se pomeša sa tim crvenilom od bubuljica, stvarno bude grozna. Tako da stvarno jeste bez veze. Više preporučila osobama koje imaju onako, da kažem, sređenu kožu, u smislu da ste onako na zavidnom nivou. Ali koje nema sklono lice, da je stvarno, da je ovo super u sprečavanju. Da, i suši vam, i meni je, još i pre kad sam koristila, meni je delovalo, znači, da kažem, na te flekice i na te ožiljke koje su sveže bile. Ne pričam sad o ožiljcima koje imate par godina, mislim. Naravno. Ali nešto što vam je sveže. Da, da, da. Mislim, pričam samo o onim ožiljcima koji su nastali pre 10-2 nedelje. Da, i traje meni isto. Ovo smo kupila kad sam ja bila s tobom. Da, dugo i meni baš dugo meni. Prošle godine, verovatno. Bukvalno, kad ne koristiš svakodnevno. A i super mi ide nakon, pošto ja posljednji korak mi je ova krema koju sam pokazala od Ishia i nanesem to, odlično se slaže, sve mi je super, fenomenalno. I super je što se, inače, nijansa je čudna, kad se stavi, pošto je ovo najsvetlija nijansa, imaju samo dve, light i medium, kad staviš, kad probaš ono na ruci, bude tamo. Naravno. Ali nekako, da, ali se toliko nekako stopi sa kožem, evo ona zna, ja sam toliko svetla, kad stavim to, videla si mi sa njom, uopšte nije toliko, naravno, neba, nije, stvarno ti si stopi sa bojem. To super stvar, to je ono blede devojke koje možete. Baš se nekako prilagodite do ne određene nijanse, normalno. Super, E sad, pošto idem u tom istom smeru, ja sam ponela čak 2 pudera. Ovo je prvi, znači ovo je Bourjois Healthy Mix. Ja ne znam koliko se dugo priča o ovom puderu, ja ga za sve te godine nisam probala i skoro sam se odlučila da ga probam i stvarno je super puder. Po meni je ovo puder za svaki dan, znači ono ima baš slabu prekrivnu moć, što se mene tiče dovoljnu, prekrije ta neka mala crvenila, naravno više ono, kako se kaže, dewy. Uglavnom je ono sjajni, ja više moram da matiram te zonu, ali ono super mi je za svaki dan. Mislim, sad imam drugi, ali generalno, kad hoće nešto, ali dobar je stvarno.
Verite. Ne, ali ono, laganiji pudr za svaki dan, mislim da svakom bi odgovarao. Daš li ti slušala? Aj, probala sam, ti si mi rekao mi tebi. Bila. A nisam, nije. Stvarno? Ne, mnogo sam se brdo prosijala. Mislim, da. A pogotovo za osobe sa suvim, sa suvom, sa suvom kožom. Mislim da bi baš bilo. Da, isto. E sad spomenut ću, ti si već prešla na dekorativu, a samo ću ja... A pa ti ovo ovaj, imaš, ja još ovaj. Više nemam. Da, ali ovo ovaj je kao, mislim, dekorativa neka. A, u stvari, ovo je bukvalno prelazni. Da, ima super, imam prelaz. Služi u Srbiji dekorativa. Znam da su neke devike sad iz Srbije malo ljubomorne, što ja ovo pokazujem, znam da kod vas više to nema. Da. Ovo su Sundance kapi. Čuvene kapi koje je Bojana proslavila. Mislim, ja sam kod nje videla i onda pa idu krenuli. Da. Kapi za lice i za dekolte. Ja sam kupila to letos, ne znam šta je bilo u delu toku leta da kupiš kapi, šta će ti? Pa dobro, ali šta, nismo išle obe na more, nismo imale kakve boje, šta išli smo par puta na nisam bazene, koristila uopšte, nisam ga koristila. A dobro, kad si stavljala, bilo ti super, ono, sećaš se kad ste vratili? Pa je, da, je, jeste, jednom jeste. A mnogo je dobro kada već u stvari imate da, malo boju, pa kada je najbolje, kada je najbolje, kad si mnogo bleda, mislim onda ne možeš da, kao recimo danas, nisam uspela da napravim balans. Ja ovo koristim već neko, možda 10 dana. I na svaki treći dan dodam pomalo. Znači uzmem običnu kremu, tačno u moju viši, to radim uveče. Nanesem 3-4 kapi, zavisi kako kad mi ono, kako pritisnem ovo, ovu pipetu i stavim mozak i super. Stvarno lepo, samo je potrebno prirodne da... Ej, nanala sam ovde na dekolte, pre neki dan, pre proslave, pre subote, su mnogo lepo izgleda. Stvarno, ukoliko želite da u toku dana imate, tačnije u toku zime, da dobijete malu boju, super. Super. Da. Ovaj, ovo je one kao, kako se zove, Nars Sheer Glow. Znači više kao da sjaji, međutim baš te malo pripričala o tome. Fora sa ovim pudrom je što je on više mat nego što je sjajan. Sad verovatno na meni deluje sjajno jer naravno u toku vremena se prosija. Nije puno, ali na početku na primjer bude mat skroz, što je meni čudno jer je ovo kao navodno sjajan pudar i to, ali nije ni bitno. Uglavnom meni je dobar, s tim što sam njoj rekla da mi sad u ovom delu, znači oko usta, onaj deo koji mi se osušio, tu mi se malo hvata i pravi mi se kao... Peruta se, da, peruta se, mnogo čudan, uopšte ne mogu nikako da ga nanesem. Probala sam ono sa raznim četkicama, prosto ne deluje lepo, ali mislim da je to do kože, ali... Eto da hidriraš sledeći put dodatno to, da se pa baš... Pa da, probat ću i to, ne znam, ali eto, mislim, doćemo, dolazimo do toga, u stvari da ovaj pudr verovatno nije za suvu kožu, iako je navodno za sve tipove. To je dobro ovo, da, ne bih uopšte preporučila, recimo, devojkama sa suvom kožom, jer mislim da se sigurno hvata za te suve delove. Tako da, eto, ko ima možda, ono, ovu mešovitu kožu ili masnu, mislim da bi ovaj pudr bio super, nekako deluje lepo, besprekorno. Prekrivna moć je onako srednja, znači nije slaba definitivno, srednja nije ni jaka. Što ali na to gradi možda, nisi probala? Nisam ja nikad ne stavila dva svoje pudre, ja. Ne mogu, nije mi prijatno, tako da... A ti ga sličan kao ovaj mešova? Mislim, pošto su ovo... Ne, nije, ovo je mnogo više kao... Ranjive kao? Da, a ovo je više ide na mat, s tim što je to vremenom, naravno, ono, prosijem se, ali ne toliko koliko s ovim. Pa možda sa nekom dobrom bazom jedino, ili... Pa da, ali lep je u smislu, meni se kod njega sviđa, recimo, što kad stavim ova, recimo, pudr kao Bourjois ili nešto sam ranije imala Catrice, nekako ne sjedaju mi lepo kasnije proizvodi na lice, kao se ne bude ti brašnjevo. Ne, šta? Nekako baš mi lepo sedne i u tom smislu to mislim da možda vrijedi što lepo izgleda onako, ali... Znači onako, ne znam, s te neke strane kao vidi se nema na toj nekoj bolji strani. Ali eto, mislim, ko ima para možda da proba, ko nema ništa, nije propustio. E sad ja imam dva pudera, isto kao i tim. Odmah ću, spomenut ću ih mnogo malo brže. The Ordinary smo, o The Ordinary proizvodu puderu smo već pričali, isto ćete video imati ispod. I ja sam naručila samo novu nijansu, ovo je light sa žutim podtonom. Nijansa light sa žutim podtonom. Ja sam se oduševila ovim puderom. On je isto nekih 6-7 evra, znači slabe, tačnije. Srednja pokrivna moć, opet zavisno od toga kakav vam je ten, ali toliko, moja sestra se isto oduševila, ona ima suvu kožu, ona dobro samo hidrira pre toga dana odlično izgleda, mnogo lepo izgleda na koži. Nemate onaj osjećaj,
On je, ima mat finiš, ali vi kada ga nanesete, nemate onaj osjećaj da vas, je, da vas zateže onako, nego bude vam nekako prirodan. A više ga više full coverage, znači ne, nije... Ne, nije full coverage. To je super. Naprimjer, ukoliko imate... Dobre, to ako neko da možda vidi full coverage. Da, to da znate, da nije. Znači, da ukoliko imate crvenilo neko, malo jače, bubuljice, ne, ne. Meni nije, možda... Ali meni je to i dobro, mislim, iskreno ja mislim da na dnevnoj bazi vam stvarno nije potrebno. Znači, ovaj pudar nije za neke specijalne prilike. Ovo vam je pudr, svakodnevno da ga koristite. Da. Znači, ne prosijem se posle njega, odlično mi izgleda koža. Znači, mati. Da, mati, ali opet kažem, kada ga naneseš... Nije da je ono skroz što ti kažeš brašne. Ne, da ali ne bi trebalo da se setuje pudrom za setovanje, jer ja sam ga setovala par puta, delujete brašnjevo. Tako da, eto, to da znate. A sledeći je Aden puder. Čuveni. Znači, ja ne znam kako... Čula sam za ovaj brend. Da, mnogo. Čula sam za ovaj brend priču, ono, devojake. Devojake. Devojke su pričale, snimale videe, bla, bla, sve to. I nisam nikada probala. I Nataša, Nataša Gregoljević, kada sam bila kod nje, ona je radila kao neku čistku i rekla mi je da mogu da uzmem da probam ako hoću. Ona ga bukvalno nije ni otvorila. I probala, baš ajde da rekao da probam. Piše da je kao fluid foundation i ima kao full coverage. E sada, što se, da, nijansa je porcelan, ali moram da kažem da oksidira bukvalno za jednu nijansu i bude mix. Ali tebi je to dobro. Da. Ovo mi je trenutno puder sa najidealnijom nijansom. Znači, sa njim ne mogu da pogrešim. Nije full coverage. Takođe ima tu neku blagu ka srednju, tako srednje možemo da kažemo, ajde, srednja pokrivna moć, opet kažem, zavisno kako vam je lice, nije sad, da kad stavite da imate kao neku masku. Pa to je dobro. Predivan, znaš kako lepo miriše? Znači, pomiriši. Kao neki, mnogo lepo miriše. Juli, što ja volim. Kad lepo miriš. Puder imaju lep miris. I četkica je, tačno aplikator je kao kod korektora, što mi je super, ja nekad kad me mrzi nanesem i pravo u obliku korektora, da. Što sam htjela da kažem, mislim da je do 1000 dinara, ostavit ću vam Aden, bože, Instagram profil, ne znam da li imaju i stranicu neku drugu, za profil znam. I hoću da probam njihove glitere, to sam videla da imaju divne. Eto, tako da znači. Da, verujem da im je, mislim, uglavnom sve dobro. Nisam ni čula za tu kozmetiku. Pa nis, nekako kao... Nisu, uopšte nemaju neku reklamu. Nije baš da nešto puno pričuje o tome, ali opet, na primer, Milica Đumbir, ona njih koristi. I tako, za nju znam, tako da, eto, puder je divan. Mnogo lepo izgleda na koži. I bronzer mi sa njim, bronzer Hulim koristim, mnogo lepo izgleda. E, to je ono što ti pričam. Bože, ja volim da nađem tako pudere, da, na koje ono sve ide lepo, ti da, proizvodi. Kad se meni se dešavalo sa bronzerom nekad, da ako mi nije dobra podloga ili ako je malo masnija, da mi bude onako blatno. Da, da, da neće lepo da se blenda. Da, i bude to baš užno. Bitno je to pogleda. Da, da, da. Moj ono, sledeći favorit je bronzer, znači kako, sve ću da... Mnogo ga volim. Ali, nažalost, pakovanje je toliko nepraktično, ja mislim, stvarno, nema smisla da platite ovoliko proizvod i da bude ovoliko prljav. Da je to stavljeno. I to ne vredi to. Znači, ne vredi. I to se trudi kao da čistim rukama, pipam uvek, ali ne vredi. Prosto stavi sa drugom šminkom i uvek se nekako uprlja. Ovo je nijansa Laguna. Ja sam ovome slušala, znači, pa to je bila sigurno od 2012. godine negdje, ja mislim da sam počela da pratim tu stranu YouTube scenu. I svi su pričali, zato sam i kupila Nars puder i ovaj bronzer Laguna, jer to je bilo toliki hit na YouTube, znači svaka YouTube. Ja moram samo izvinim što nešto, ja moram samo da kažem nešto vezano za Teodoru. Ona pamti sve nijanse, u stvari, ona kad sad hoće nešto da kupi, recimo Narsov ovaj bronzer, ona je to istraživala danima. Znači, kako stoji ovoj osobi, pa uporađivala njen fotku, pa kako sto videa. E, ali jeste, ali čekaj, to mislim, to je dobro, pogodamo za skuplje proizvode, ja stvarno nisam tip, niti imam para za bacanje, da sad ja odem kao žena od Douglasa, što je htjela da me sedi, mislim, kao žena mi je u fazonu bila samo da mi proda puder, kao, da, ta nijansa vam je super, a nijansa je, da, ja sam bleda, ali ljudi, da se razumemo, nisam najbolja žena u svijetu, znači, ona je meni, to se videlo, ali kao super ti je to, ja nisam taj tip, da će ono kao da mi proda žena. Pudre, jer o to veruju, razumeš, i kad ti neko kaže, a ne veruješ pre sebi.
To je zato što sam se 100 puta zeznula, jer kad si bled, kad si bleda, mnogo je teško da nađeš odgovarajuće bronzere. Svi su narandžasti, svi puderi su narandžasti i baš deluje ružno. Tako da ja sam stvarno baš puno vremena posvetila tome da sve to istražujem lepo i da vidim šta mi ono odgovara i to. Tako da eto, ovaj puder vuče malo na narandžasto, ali mi je nekako više neutralni. Kako vi ovo pokazujete, Milana? Ja pojma nemam, vidjet će ljudi to posle. Moraš ovako. Da mi sakrivo. Kao imam neko... Dobro, sreće, imam profesionalca pored mene, inače bilo bi svoj. Ne znam, ali vidjet ćete izbliza, možda nije uhvatila da, moja kamera. Da, možda čisto. E, da. A recim kako super, ti ide uz baš ovaj naš to puder? Fenomenalno, baš je to dobro. Znači ima logike kao da baš je brenda i to. Tako da eto. E, ja neću sada da dužim, ja ću brzo sad. Ali i ta je, da. Kula brozer. Ja ga imam već 3 godine, recimo, i ove godine sam dotakla pan. Najneutralniji. On je najneutralniji, najlepše se blenda. Meni se sa svakim do sada puderom blendao. Stvarno, nisam imala nikakav problem. Malo mi zavisi koju četkicu koristite. Kada koristite onako rastrstitu već, ide mnogo lepše. A kada koristite onako one pufnaste koje su vam gušće, ume da ostane pečan. Mislim što je logično sa tim četkicama se mnogo teže blenda. I to je samo mnogo bitna stvar, da ljudi biraju dobre četkice. Tako da neću odužim jer vidite kod mene stalno, ali ja nemam želju da probam nešto posebno. Apsolutno. Jer sam našla nešto super. I zato mi je što. Bukvalno mi se na sve tonove i uopšte nije narandžasto, to je super. Možeš ti sad? Ništa. Sljedeći proizvod je ovaj banana powder. Ja ne znam da li ovo još ima, jesi vidjela ti? Nisam, baš sam to da pitam. Ja sam to, neka šminkerka, ne znam koja je mnogo lepa šminka na Instagramu sam videla, je rekla i to mislim ima ono skuplje proizvode, nije sad kao da samo ove drogerijske koristi, tako da ona je preporučila ovaj puder kao da je dobar za ispod očiju. Iskreno ja ne znam, ne razumem se toliko žućkaste, meni je dobar. Znači sad, eto ne stvarati onako one linije. Meni se uvek stvaraju ovdje, vidiš, ja imam spuštene ispod kapci ili kako se vi to zove, tako da mi se uvek šta god da stavim stvori, ali onako, okej mi je, ne znam. Ali dobro, ti deluje lepo, znači. Da, za ispod oči ono mi je... A ako tražite nešto, mislim, ono povoljnija da nije sada... Da. E sad, a ja imam isto, kako, a da mi verate, ja sam nje rekla da ništa ne vadi iz kese, nisam htjela da vidim šta je dobila, zato što hoću da nekako da bude realno, jer opet malo se vidi, znaš, ako ja već nešto znam, onda ne umeš malo da da. E, ja sam ovaj donela puder za setovanje, ovo je NYX-ov finishing powder, ja mislim da ga nisam ispominjala, a već sam dotakla pana. Zašto sam ga? Zato što je on, prvo, kada ga pipne, možeš, ajde. Čiste su ti ruke, valjda, nadam se. Prala sam ih malo, šalim se. Ja sam bolesna malo. Pa jes. Ove su, do sada, koji god da sam koristila, mi nije bio toliko, kako da kažem to, nežan, mekan. Baš je mekan, da, i ja sam. A si vidjela kad ga pipneš, kao da je sam levena, u stvari. Malo da dodam da smo stigle do kraja, ali sam ja shvatila da je ko, ajde da proverim da li snima. I ne. Inače, ovaj video će sigurno trajati 45 minuta i što da vam kažem, mora prosto tako da bude. Ja želim ovog trenutka da odam počast svim youtuberima jer je ovo stvarno tako maltretiranje. Dobro, nije toliko strašno. Pa ne, nije maltretiranje u smislu, nego maltretiranje u smislu oduzimanja vremena. Jer ti sada, evo, znači mi snijamo preko sat i po vremena. Bukvalno, evo 15:02 ja kad sam ja došla, ja sam došla oko... 15 do 12 možda. Pa da, mi smo oko 12 počeli. Da. Znači to je to, i onda ako nešto nije dobro, ne daj Bože da ti se isprazni baterija. No, ajde, nije bitno. Nema veze. Brzo ću samo. Donela sam ovdje Urban Decay paletu senki. Ovo je Gwen Stefani, ne znam da li možete još da je kupite, nije ni bitno. Htjela sam generalno da vam pričam o njihovim paletama. Ove godine su mi oni top, znači njih biram kao favorite. Neverovatne su. Ja imam ovu paletu već 3. godinu, mislim, za redom. Nije se ni pigmentacija promenila, ni tekstura, ništa. Fenomenalne su. Nijanse, ne znam koliko ste, vidjet ćete izbliza, su neutralne, nežne, a opet ukoliko želite da budete malo, da kažem, slobodniji, ukoliko želite da kreirate nešto drugačije, možete. Ako imate mogućnost da naručite ovu paletu i kažem, ne znam da li još ima u ponudi, da li je aktualna. Da, ali ko što smo malo prekla, mislim bilo koje da uzmu neće. Bilo koje da uzmete, neće pogrešiti, da. Šta smo rekli sljedeće? Sljedeće beš. Da. Ja imam ovaj Too Faced of Rouge. Rekla sam malo pre da je ova neka novija varijanta u staklenoj ovoj bočici. Isto je Melted Matte.
nijanse Child Star. E sad, ja sam malo pre baš rekla da su mi Golden Rose... Sve ponu, ali nema veze. Golden Rose-ovi su mi najbolji što se teksture tiče i trajnosti i izgleda samih usana nakon recimo 2, 3, 4 sata nošenja. Ovaj nije toliko lijep recimo posle 3 sata nošenja, ali mi se sviđa nijansa. Tako da je zato on moj favorit. Nažalost, od Golden Rose su mi sve nekako te nude nijanse, vuku mi na narandžasto, uz moj tin. Naravno, nekim devojkama deluju lepše, ali pošto sam ja bleda, meni su svi narandžasti, tako da mi je ovo favorit. E da, eto, ukoliko imate svetliji tent, onda da znate da, dobro, da je važno da nijansu je to. Ja imam dva karmina. Colourpop u nijansi, kako sam rekla, Creeper, da? I Bobbi Brown Neutral Rose. E sad, što se tiče Colourpopa, oni su fenomenalni. Što se tiče trajnosti i što se tiče, bože, toga kako su mat. Da, znači, da. Ali, njih osjećate, znači imate te osjećaj težine, imate osjećaj da imate nešto, ali vam ne isušuju usne. Znači, vi kada skinete na kraju večeri ruž, nemate one osjećaj, onako, ne osjećaj, nego nemate, nisu vam usne ispucali. Mm-hmm, mm-hmm. I zato su mi super, zato sam i sada je to. I ja sam naručila, nešto, recimo do 12-13 evra bio set od 5. To je dobro, da, što oni imaju setove i onda tako to obaš. Da, i to su ove kao manje varijante, ali opet na to koliko meni traje godinu dana. Da, uvaz oko još više. I to mi je najljepša crna nijansa koju imam zato što vuče na plavo. Mm. Ima plavi poton, tačnije, pa znam zubi budu belji nego inače, tačnije vizualno vam deluju. A drugi karmin je Bobbi Brown. Ja malo pre sam se toliko, eto to ono kada pričate prvi put, zato ne volim da vam napred nešto smislim. Jer prosto možete da vidite koliko je to. Znači, toliko sam ja i Teodori kako sam objašnjavala. Ovo je nijansa koja će svim odgovarati. Prema mom nekom mišljenju, ovo je prava nijansa boje mesa. Znači, ako pravo zagasi to. Koja predivno izgleda. Vi kada nanesete ove rozbe, a ne miriše ošte, možda sam se malo srflekala, ja tražim djavola. Kada nanesete ovaj ruž, on ima sjajnu završnicu. U jednom sloju je boja puna. Pokazala sam, sad ću ponovno, mora sam da skinem. Ja. U jednom sloju je nijansa puna, boja puna, a ima sjajnu završnicu. I to sam ja tako i mislila da je tako, jel, da je sjajan i da će se skinuti. Bukvalno se kroz par minuta, recimo, nisam tačno sigurna koliko, osuši, isto ima sjajnu završnicu kad se osuši, ali stoji. Ali stoji. To nijedan od sada nisam probala. Eto, za žene koje vole sjajnu završnicu. Da. E sad, sljedeći favorit nam je, da, zajednički, znači ovo je da. L'Oreal Paradise Ecstatic, ili Paradise Ecstatic. Da, maska. Da. Mislim da postoji varijanta vodootporne maske. Da, za 100%, da, malo zeleno, nešto drugačije pogleda. Ovo je fenomenalno. Nijansa je, čule ste već ukoliko ste slušali nešto vezano za ovu maskaru, ne nijansa, nego bože, četkica je slična kao kod Too Faced-ove, da, bedreden sex maskara, jeste. Ja sam ju koristila i četkicu su zaista približne, samo što mislim Too Faced-ova veća malo. Top maskara daje i gustinu i dužinu. Ja nisam baš neko ko toliko, ne da verujem, ono što smo pričali sad dalje, da ne, malo smo tad u već snimali, pa sam skrenula sa teme, tako da neću sada da dužim. Prosto mislim da svakome drugačije nešto leži iza maskare, zbog oblika obrva, trepavica, pa kakva su, mislim, to ne zavisi da li vi prirodne imate guste ili su vam skroz tanke, male, kratke, znači naravno zavisi kakav će biti sam ona performance maskare, ali generalno, eto ne znam, Emilne imamo drugačije trepavice, ja mislim, pa opet ono odgovaraju i njoj, i meni, i njene sestri. Da. I ono baš da ostavili hvale ovu. Da baš odgovaraju. I mislim da nije bez razloga stvarno hvaljeno. Ovo je moja ali opet vi morate da probati, da vidite. Da, da. Ja, ajmo, šteta što ne mogu sad ponovo da izrazim to oduševljenje. Victoria's Secret Vanilla Lace losija za telo i ovdje baš piše da je to kao, kako bih ovo prevela? Miriševi losijan, da. Parfemisani losijan. Ono što sam rekla, pa ću ponoviti sada, jeste da nemojte da očekujete da će vam ovaj losijan pružiti hidrataciju. Da. Ovo je losijan da vi stvarno mirišete i kada želite da se osjećate posebno. A miris je fenomenalan. Miris, stvarno. Ja sam pričala. Ko voli vanilu? Ljudi, ovo, ako hoćete, evo, najblaže, najdetaljnije da vam je onako opišem, jeste to što sam rekla malo pre, uzmite, otvorite vanilin šećer i odmah pomirišite taj prvi miris, to je to. Jest.
Ovo mi je od svih mirisa vanile što koje sam do sada probala, nešto najlepše. Što mi je najlepše, stvarno. Sve volim, moram da kažem, da je god da piše vanila, a i da ne miriše toliko na vanilu, ja to već volim, unaprijed znam da volim. Ali ovo je, da, ovo je to. I što, ti, što si rekla malo pre, ti se zadržava na koži. E, da, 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 da. Super. Najviše volim Lotion iz The Body Shop-a, zato što oni pružaju hidrataciju i mirišu. Ali ne mirišu da. Kao ovo. I ne zadržava se miris. Ovo ja se svako, gotovo svako večer svoje mackam, u svako jutro mirišem na ovo. Stvarno, znači bez preterivanja, to nije ono sad kao da vas ja nešto ubeđujem i od nijednog drugog isto nije desilo. Ma, što to tako volim. Da, mnogo ovo volim. Znači ovo mi je baš favorit i ne znam, baš ga volim. Ali možda je ipak više za neko letnje vreme, znaš, zato što ne hidrira uopšte. Znači, to da, da, zimi ipak treba malo jače hidratacije, da. Da, da, da. Eto, pošto zimi treba jače hidratacije, ja vam preporučujem ovo. Ovo je Alverde, ovaj, kako se zove, mleko za telo sa, da. Uljeni balzam kao nešto. Da, uljeni balzam, da, ima... Sa balzam. Da, sa balzam. Ima ovaj, kako se zove, badem i shea butter i iskreno, ja sam probala još jedan od ovega. Naravno. Ja sam videla ovo i nisam bila sigurna, nisam ošto, ja nisam dala da probam rizikom. Probaj baš stari. Lep miris ima, zadivljujući. Ja sam probala još jedan sa... E, ovo stvarno sam si sada iznadila. Eto, da. Kad se njoj sviđa, ovo je znači. Zato što Alverde meni stvarno ima proizvode koji toliko ne prijatno mirišu da je nešto. Da, da, da. Džaba meni. Ovo je lepo miriše i dobar je zato što stvarno ono, hidrira kožu. Ima baš dosta ulja u sebi i tog shea butera i stvarno je hrani. Tako da ako vam to treba... Šutan je miris. Na prvo, ali ne sada. Nekako je težak je miris. Meni se sad malo osjeća alkohol. Stvarno? Ja li ima alkohol u sebi? Pa ima, ali ja nisam. Evo sad kao da sam... Majke ti. Pa ne, moguće, ima alkohol u sebi, ali eto, kaže meni, možda meni, kažem, meni, da znate, meni. Tako da ne znam, sad sve zavisi. Ali, ali ja moram da kažem da ja nemam stvarno ekstremno suvu kožu, niti problematičnu. Jel ovo, izvini, ovo je marcipan u sebi? Pa ne znam, što i meni da? Vidiš meni, ne, piše kao bio mandu, bio šaput. Meni na marsipan miriše. I meni isto. Da, da, nema ga. Da, nema. Gledala sam je. Možda ta kombinacija badema i šakućera. Pa lično. Baš. To. Ali evo prvi... I eto, za neko ko ima normalnu kožu koja se malo više suše zimi, mislim da je super. Ovde piše da je kao za veoma suvu kožu, ali ne znam baš. Pa nije, ovo je upilo meni. To ti priča. Sada, znači mi se stvarno nismo dogovarale. Znači, ja ne verujem, znači... A baš mi imala onako, iz svake kategorije smo uzeli po jedan proizvod. Da, da. U stvari ti imaš olovku za obrve. A ćeš prvo ti, to pa ćemo... Ajde, pa ništa, ovo je, mislim, Catrice-ova olovka za obrve, nijanse 0.20, ja mislim, Date with Ashton. Super je, zato što je kremasta, opet dovoljno ono, drži na obrvama, nije da se baš razmazuje. I meni su ono super. Ko voli olovke, super. Da. Ja imam njih, isto njihovu olovku i super je stvarno, ali samo što sam ja tip koji više voli senke. Leč, da, i ona ima lepe, stvarno lepe obrve. Ovo ja mislim ipak više za ljude koji imaju manje obrve kao ja, ja stvarno imam i retke, da, ali ti mora tebi tijelo možeš da prođeš sa onim. Da, ja samo onim prođu mi gotovo. I to, da, da. I posljednji proizvod, verovali li ne, stigli smo do kraja ovog Upravo. Videa, znači... Svaka nam čast, svaka ti čast. Šta svaka nam čast sad vremena traje? Posljednji proizvod. Jao Bože, ajde, ajde molim te pokaži što je tvoj proizvod prvo. Znači, ljubi, mazala se malo pre to. Strašno. O njen favorit, ona će to preporučiti, ali ja bih, ne bih ovo kupila. Znači, ja ne Ali mogu. Samo zbog mirisa. Pa da, zbog miris, katastrofa i slažem se, nije najbolji, mada meni nije ni toliko loši. Ne, nije ni približno dobar. Kako? Ne, da nije najbolji. A meni, na primjer, nije. Stvarno. Meni nije strašan, ja ovo mogu da podnesem. Da, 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 ali mi lepo, samo, baš mi lepo hidrira ruke. Ne znam, znači, ne, znači, nemam reči, to vam je neki ne, citrusno... Ne, činjenice, da, da, čudan je, citrusno, birni, odvrtan miris. A nije toliko, stvarno nije. Sad dok sam ga neko, ne, šta se, neko ne. Ga, za, ova da, prirodna da, da, znam da sam vidjela ovo. Jeste, ali mislim, nekom će ovo da svidi, nekom neće, to činjenica, prosto uvijek, ono, ako možete, da. Pomirišite. Prvo, zato što stvarno ima specifičan miris. Ali što se hidratacije tiče, meni je iskreno odlično. Da, tako to sam da, čula za to. Da, eto, mislim, znači, Alverde, pomeni Alverde. Da, vidiš kao, ovo je nova vena, tu još. Da. Da, eto, ako možete da podnesete te mirise malo čudnije, ja mogu, pa mi ovo nije smetalo, eto, Milana stvarno ja, nije fan tih mirisa, tako da, eto, sve zavisi. Pomirišite prvo u svakom slučaju. A miris ne igra uvek
bitnu ulogu kad se radi, ne da bože, nekim ozbiljnim stvarima. Naravno. Kada je bitno, znači ono, ali za te neke stvari koje nisu, ne znam, tako prolazne su, da kažem, meni malo to igra ulogu. A Teja vam je više prije, znači Teja će, makar to mirisalo, ne znam. Smrdelo bolje, kaži, ajde. Da vas ono, ovako, prirodno, dobro, zdravo, ali nije, može da nije dajte dva komada. Prirodno, ali ima dobar sastav, stvarno ima, ima ulje u sebi, zbog toga ja. Jao, moj, muko moja. Ali dobro, zato smo različite, zato i dobro, ne bi ni bilo. Da. Ja imam isto kremu za ruke, u pitanju je brand Knajp. Da, sigurno lepo miriše. Da. Mogu da vidim? Možeš. Ja ovo kad vidim ovu sliku vanila i šta je ovo? To su kao orasine, mislim. Orasine, da. Negde sam pričala, sad više ne znam da li u nekom vlogu ili na Instagramu. Jes, na Instagramu mislim. Jesam. To je krema, Knajpi isto prirodna kozmetika, to mogu da dodam. Da. Eto, možda je ta bolja varijanta za sve. Mnogo bolje. Da, zato što im je najbolje. Što se tiče ove Knajpa, to je prirodna kozmetika, njihovi proizvodi su, svi su, znači, da kažem, zdravi, da se izrazim, predivno mirišu. Ja sam koristila njihove maske za lice, koje su top, pričala sam o njima. I, ajde samo ću ukratko, Mario imao pre par nedelja problem, njemu se toliko ruke sušile da su mu, mislim da je pokazivao možda, meni se isto, dobro sad je bolje. Nije to što vam se između suši kao ekcem, nego što su njemu tako pucale i toliko krvale. Baš mi je bilo žao. Onda sam upakovala ruke ono maslinovo ulje i kokosovo i to je bilo super, ali mu je trebalo nešto na svakodnevnom nivou. Da ga prosto štiti, da ne bi došlo. Da, i ja sam rešila da uzmem neku kremu koja je prirodnije, to je ono kad pričamo da bude nešto malo ozbiljnije, znači što vam treba da stvarno nešto hiper, da vam neguje. Jer imam, na primjer, da Body Shop kremice su mi fenomenalne, ali nešto da prosto mirišete, kao i ovaj losin za telo. Nije to hidratacija u zdravom smislu da bude, da vam izleči nešto, da tako kažem. Ova krema, njemu je posle drugog dana odmah bilo bolje. Meni je bolje, znači ja je koristim češće, jer mi se, na primjer, ukoliko je 2-3 dana ne koristim, vraća mi se ovdje onako ovaj deo koji mi su cudili. A tako i meni, a meni je, na primjer, to cudilo. Meni ne znam, mislim da od često perane ruke isto. Pa to. A onda zbog toga, pogotovo kada radim tamo, znači ljudi miriše na, nije čista vanila, nego orašasti plodovi. Da, ali je baš lepo miris, na zimu miriše. Nije napadnem, da. Znači ovo je samo da se ja, daj bre, molim. Mnogo je. Baš, i da, isto moram da kažem da se vidi ima kod nas. Ja mislim da ima kod nas krem. Mislim, ja sad, evo, pišite i molim vas, evo, nisam sad nija sigurna. Da, ovo je stvarno preporuka, nije samo, brzo upije, ali ostavim, blago vam bude, ne masno, nego vidiš kako imaš sjajno onako malo blago. Da, dobro, ovo se upije. Znači, ovo se upije, ali ima blago onako, što je meni okej, jer je baš haranjiva. Da. Top. Pišite mi koji su vaši favoriti, bilo trenutni, godišnji, nije ni bitno, mi smo ovako snimali, evo me, trenutno, godišnji, sve jedno, pričamo o favoritima nekakvim, nije bitno kojim. Ukoliko ste probale neke od ovih proizvoda i to ili zamene ili nešto slično, sve što vam padne na pamet, pišite nam, dajte nam neke predloge. Jer smo uvek u potrebi. Da, što bi mi možda nekad mogli da probamo, da nam odgovaralo, da nije izazvalo bubuljice, to je najbitnije. Ali svako pišite ako nešto od ovoga jeste, jer je to bitno, neko onda može da druge ljude, da bude spremno. Da svako vidi. Da, da. I recite mi kako vam se činila ta Dorica. Jer je preslatka, preslatka. Obožavam je, znači ja nju toliko volim da je to nešto je vrata. Pa znam šta ti kažem. Mislim da je dobro da vidite još nekoga i da čujete još nečije mišljenje i zato i želim da uvedem te neke rubrike koje imam u planu. Da, i zanimljivije nekako kad uvedeš malo ljudi iz svog života. Ja bar volim to da gledam, nekako, ne znam, i ti si prirodnija i drugačija. Da, odmah se vidi, to vidite tačno, jer kad imaš i sa nekim, kad imaš sa nekim da pričaš u toku, znači ne vodiš sam sa sobom. Opuštenije, tako i evo koliko traja, kad si sam nekako malo stigaša. Hvala vam puno i to je to. Hvala vam, da se uskoro. Ćao!